Žene, ne znam koliko je tajna ovaj gledalcima, ali onako, ajde, otkriću pre možda nedelju dana, 2 nedelje, reći ću to, ne znam, pa ne znaš ti šta. Bila sam u kuhinji i vidim ja Janjuša kako se lazi sa stepeništa i Je li i Merlin? a? Nešto drugo rekao? Ne, neću to. I kako se ozio sa stepeništa i sad vidim ja onako, gleda ono okolo, levo, desno, šta se dešava, da li neko gleda, neko ajde dobro, ništa. Kad posle 10 minuta silazi Ana posle njega, što znači ja svi znamo da na stepeništu, to jest odatle ne može niko da vidi šta se dešava. I onda mi je Ana posle rekla da želi da pravi Janjuša ljubomanu sa Jovanom. Tako da, gde sam ja zaključila da tu postoji nešto više od onoga što oni pričaju da postoji. Eto, to je tajna koju ja imam.